se javno, ko su svi ti ljudi koji traže silne informacije od javnog značaja? Mi smo ti ljudi, šta je problem? Šta je problem? Gde trošite pare? Šta radite sa njima? Zašto ja do Beograda od Inđije putujem 3,5 sata? I onda dođem do Beograda, jedna ulica zatvorena, druga ulica zatvorena, raskopana, razrovana, ja ne znam koja je ovo godina. Inđija nema prugu. Imaćemo je 2021. Svi autobusi zaobilaze Inđiju i idu preko autoputa, jer zašto bi neko igde putovao? Oni nas zatvaraju u male grupice gde ne znamo šta se dešava. Nemojte to da dozvolite. Kad vam nekad dođemo, vi nas ponudite vodom, ono, zato što smo žedni jer putujemo 100 godina do. To je što se tiče progona. Ja nisam žrtva, nemojte me tako gledati. Ja sam Namćor. I ostaću Namćor. Meni to dozvoljava ustav ove države u kojoj ja živim. Ja nisam fašista. Mog tatu su znali da zovu na sva njihova ratišta, na sve njihove gluposti koje su pravili. Moj deda je nosio crne spomenice. Moj pradeda je isto učestvovao u ratovima. I onda neko ko nije služio vojsku, ko ima ravne tabane i ne vidi, neko ko je bio ministar i školovao se u Londonu, da sebi za pravo da mene nazove fašistom. Ja se izvinjavam, ali niste u pravu gde ste bili kad se pucalo. Gde? E sad, što se tiče diploma, imaću jednu kratku priču, pa kako ko shvati, ali ide ovako. Krenula sam u osnovnu školu i nisam bio neki učenik, a onda smo tamo imali našeg čoveka koji mi je pomogao da kroz tu osnovnu školu prođem i dođem do srednje. Ni srednju školu nisam mogao da upišem jer kažem, ne volim da učim. E onda smo tu imali našeg čoveka koji je meni pomogao da upišem, završim i dođem do fakulteta. Kada sam hteo da upišem fakultet sa lošim ocenima, znanjem i uopšte nisam želeo da učim, imali smo svog čoveka, upisao sam fakultet, završio ga, zaposlio se preko našeg čoveka u jednu dobrostojeću firmu, radio sam tamo, osnovao porodicu, stekao i krenuo na jedno proputovanje gde sam doživeo udes. Jedna rutinska operacija završila se tako što sam ja umro. Zato što je hirurg bio naš čovek. Hvala vam. Hvala. Dobro, gospođa Marinčić, molim vas upamtite i to ime, Verica Marinčić. A sada, svi znamo da ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović iz Beograda, je li tako? Da je zapravo u centru pažnje u zadnje vreme. Njegova diploma, pošto je diplomirao, a ministar je Ustavom Republike Srbije obavezan da ima diplomu, njegova diploma zapravo je po svemu sudeći veoma diskutabilna. Ajde, tražili smo diplomu, tražili smo vidimo diplomu, tražili smo uvid u ocene, da vidimo transkripte ocena, ako baš ne može ništa drugo. Ne, kao što vidimo, nigde se ništa ne pojavljuje. Umesto da bilo ko pokuša na neki način da objasni ovaj očigledno problematičnu situaciju, mi smo zapravo dobili situaciju da su i predsednik Aleksandar Vučić i premijerka Ana Brnabić izašli da brane tu tišinu oko diplome koja vlada. Pa smo mi odlučili da im izađemo u susret, tako reći, da im pomognemo. Evo, spremili smo ovde dve diplome. Čisto da ministar ne bude bez diplome. Spremili smo dve diplome, jel tako, da ne bude lažni plan, poslaćemo te diplome, putem pošte, ali smo želeli da imamo pomoć od vas pa da nam pomognete da odaberemo koju ćemo diplomu poslati. Da li da pošaljemo diplomu nastavljenu na ime Nebojša Stefanović,
ili na ime Nebojša iz Beograda, koja više odgovara karakteru ministra unutrašnjih poslova? Nijed. Koju? Iz Beograda, tako, u redu, on znači Nebojša iz Beograda, u redu, poslat ćemo onda tu diplomu poštom. Zamolit ću sve medije da nas sada prate kad budemo ovo odneli na poštansko sanduče i poslali diplomu na adresu Vlade Republike Srbije. Tako smo adresirali, nećemo baš da otkrivamo adrese i tako dalje, da ugrožavamo privatnost ministra Stefanovića, zato ćemo poslati na adresu Vlade Republike Srbije, pa tamo Nebojša iz Beograda, jednom ćeš konačno i dobiti svoju diplomu. Da ne bude više laži diploma. Zamolit ću vas sada samo da odemo do te pošte ovde odmah na ćošku. Uz Majovinu. Ah, ah, ah.